Morao sam se vratiti nazad, baš mi je ovo nešto čudno. Vidim, tamo je čak i stavljena cijev od stupa od struje, ukopana je u zemlju. Koda će ovdje biti možda neka buduća gradilišta, rasvjeta, neko elitno naselje. Malo mi je ovo onako, razmišljam. I evo, bez veze se asfaltiralo. Dobro. Beverly Hills je tu. Da, čuje se tu dosta autoput. Nije nešto baš... Ne znam. Baš buči jako, tu je autoput do nekih 200 metara odavde. Ne sviđa mi se čak ovo mjesto. Ne znam, nekako je čudno. Iritira me taj zvuk autoputa. P90321KM4. Znači da je ovo važna cesta.